Od sada najiskreniji. Kako ne, plava crvena. Evo, najiskrenije ti kažem. Sandra, koliko trebalo ove? Ovi 500 eura za sve. Bravo, Šaki. Bebice, jel kod vas za pod? Bri, ono. A gdje je Miljana Kulić? Najiskrenije ti kažem, ne znam. Evo ga, bre. Pa kad se svi deru, brate, 7 sati po kući. Što? Ja bi se tresla, brate, na njegovu mesu. A misliš da ti... Realno. Ti se kupaš? O, sad ću da uđem češće. Neću. Jordi! Aj vidi sa Enom, je li ima hemijsku? Božo! Znači šta sad čekaš ti? Gruju, Aleksandru, Acu i Kristinu? Dajte pare da prebrojimo. 13.360 treba. Dobre. Sad ne nema da. Ne sad, sutra pojede. Kaže, pita Uroš, a što, gde je neko, kaže, ja sam zna iskrenije, ti kažem ne sam. Drži. Pa gde ću to? Stavi tamo, koji bi krevet. Pa da, bolje kod kreveta, inače će pojesti stok.